Inovatori su jedan od preduslova slobode, razvoja i blagostanja. One pokreću pojedinci i organizacije. Kada se kreativnost koja pokreće inovaciju upari sa preduzetništvom koja je pokretačka snaga privrede, dobiju se nepresušne prilike za nadprosečan rast. Zbog toga je inovativno preduzetništvo važno, posebno ako se dešava u tehnologijama koje imaju širok aplikativni potencijal širom industrija. Sve gde možemo da budemo pioniri, zapravo je prilika da brzo rastemo i da nadomestimo jaz koji imamo u ostalim industrijama. Inovacije takođe stvaraju poslova, ali ne u smislu broja kreiranih radnih mesta, svi su u smislu novih poslova koji mogu da, gde mladi ljudi mogu da iskažu svoj pun potencijal i pokažu svoju kreativnost. To se ne odnosi samo na poslove u tehnološkim kompanijama, već se odnosi naravno i na sve druge industrije. Meni lično rad u ovoj oblasti doneo mnogo novih poznanstava, kontakata, imam prozor u novi svet, pozitivne uzore koje nisam imao priliku samo da čujem za njih, već i da ih upoznam. Da bi sve ovo bilo moguće, neophodno je da učimo, stalno napredujemo, budemo vredni i delimo znanje, pošto je znanje jedina stvar koja se deljenjem zapravo uvećava. Moramo da ga aktivno delimo, da budemo otvoreni, ne da ga sebično čuvamo, kako bismo svi kao društvo uživali benefite inovativnog preduzetništva.